Evo, nek ti Dragan doda, evo su. Ja tu unutra kiša brana. Dva komada. Ne, nisu u kiši, porad. Dobro je čuti za pirka, sreća da pirka inače. Da, sad krenem. A ovo je, je to onaj Bradonja? Aha. Da. Ma da, ono novo, znaš ono, pa bili smo ti i ja smo bili ono jednom, znaš što je ono, ja. Ne, ono jednom... ti i ja smo bili u Kneževcu. Pa to? Pa nije to Rakovic. Ne, pa Kneževac, ono na kraju, na okretnici trojke. Ono novo, onaj gladijator, kako se zove. I ovde ima, znači imaš... Da, dobro, je Rakovic ovamo. Okej, da, ne, ovo je gore na kraju, na okretnici trojke, ono. Ono novo, onaj gladijator, kako se zove, onaj sportski centar. Kakav je taj heroj bio prošli godin? Nemam pojma. Ej, ne, dobro. Na Ivici. Ne, dobro, nego... Da, ovo su sve isti, samo sedmice. Pa ima onaj mali, ne znam je li igra mali onaj, ne igra. Koji? Igro je desnog beka, čekaj, desnog ili levog beka beše, ja mali, novi. Gledao sam ja protiv Mladina, sad kad su igrali, ali igrao je drugi tim. Da. Ubi ga je. Nemoj dva puta da kažeš. Jel tako? Koliko si imao kilo? 3230. Ne, samo na Lefkadi. A po Lefkadi misliš, po jednom 500 km sigurno. Pa dobro, ali pazi, nešto mi smo imali, zato što smo ono dva puta dnevno išli na plažu, znaš. Pa je to svaki dan bilo 50-60 km.
zadnji već. Da, da. Bravo, bravo. Desno, desno. Nema, niko ne dolazi. Ne sme da se gubi lopta. Nije zadnji bio. Što im je igrao zadnjeg. Aha, aha. Sjeća se ono prednjeg utakmicu, kad je glavom sve od... prešao u Voždovac. A jel da? Pa vidim, kaže i ovaj golman im prešao, ovaj isto što... Golman? On je tu, da li je to ovaj ili neki drugi? Pa ne znam. Kažu da je otišao, ne znam gde reče Filip da je otišao. Heroj. A, heroj? A, pa ne znam. Trema, trema. Da. Nisu se oslobodili. Bravo. Ovo je dobar, odličan. Bravo, Kaura. Sudija neće mu svijet. Ide kroz trojicu. Ne! Neđa! Dobra, dobra. Lak. Galo, praži, galo! Ajde, pili. Tako je! Ravno, na golman! Desnom nogom na šutu. Pa nema vezi desno. Samo ravno. Dobro, dobro. Da osete da mogu. Da, pa hvala Bogu. Go, go, go.
šta je jedan pocepan. Dolaze oblaci, ovo može kiša. Ne, ne, ma ne može, Dragane, jedan je taj, ne može da se navuče. Nemoj se trudiš. Ne može, ne može, taj jedan ne može. To je moj kišobran pocepan, vesni i ceo. Hoće da kaže, traži novi. Neki reklam. Da, da. Pa ja sam lepo rekao, vi mi ne date da ponesem suncobran. Lepo vežem za ovu ogradu i neš kako bi vas štitilo. A evo ima ovaj dole suncobran, možemo potignemo gore. Koji je ovaj? Ovaj pa da. Timski, timski. Da. Pola tribine pokrije. Nećeš više. Ja isto. Ne, ne da sebičan, se sebičan je. Užas. No, kod djel. Ne, bjo. Da li je on normalno? Spusti mu loptu je... Ko, ko ona utaknica. Gde ćeš više mjesto odmah da si šutno i... Ja ću,
Odmah otvara polukon. Bravo Cvele. Pametan faul. Da, pametan faul. Offside, offside. Tako sam vlada strah. Ovo nije tenis serio. Uvijek se se kopruje. A dobro trema. Ajde sad, ajde sad. Daj loptu, je. Kaurin opasan. Sigurno. Ne znam gde. I na filozofiji. Da. Prošlo godine. Jeste da od početka... On bio i od početka, pa povredio se nešto bio. Pa ne znam, ne sjećam. Ajde, ponovo. Ma ponovo. Produži odmah. Ne, ja je. Galo, bre. Bravo, Cvele, bravo, Cvele. Ajde, bre. Evo ga. Joj, jevem, joj. Traje, traje, faul, traje.
snage više. Odlično. Ovo ste odlično izveli. Drugi put se dogovorite koji će. Pa Filip kaže, gleda na telefonu, između 6 i 7 kišu najavljaju. Da. Tako, tako, dobro je. Priđi sada, priđi. Pa priđite, ja. Osmice na 16 metara sam. Filipe. A pratite bre, pratite, nek vidi, niko ne prati je. Pa ne može sam je. Thank you.
njeve. Prima! Juuu! Ajde! Filipe. Kasnio neku utakmicu. Došao u 15. minutu, njih trojica su se povredili, bila, ali i Blaža. Offside, offside, sudija. Stefane. Bravo.
bio ofsajd. Čist ofsajd, čisti ofsajd bio. Čisti ofsajd bio. Sudija bre. Je faul odmah u startu. U startu je faul. Pustio da prođe, ali treba pusti loptu. Ne pustio, prošla bi do Filipa loptu. Bravo, bravo, bravo. Pogledaj ovaj bilje, pa daj, kome više jeba. Ovako, tako, tako. Viš kako kad ih pritisne. Borice mi se. Sedmica. Sreće da je pogrešio. Sreće da nije primio.
Hajde Joko sad. Hajde Pilja. Hajde. Ne, sad će izgubi loptu, gledaj, sad će izgubi loptu. Rukama ga drži, bre, čovjek. Žuti mu daj, pa tako nek maš. Tako, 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 tako. Imali su loptu. Ovo je korektno osudio. Šta? Korektno osudio, super. Bravo, Stefane! Bravo,
Bilo je da ga pita. Ajmo mu. Ovo je skratio pet... Sudija pet minuta još ima do kraja, sudija. Ma nisu bre. 18 minuta i 41 minut. 4 još je 2 minuta i imao pauzu. Pa 23 i 41 minut.